ako možete ovako da aplaudirate, onda... Jo, nemojte ni to, baš vam hvala, mnogo me boli glava. Sinoć smo malo izašli u grad pa smo popili, slavili smo mom najboljem drugu rođendan. Malo popili, jo. Pila sam neki koktel, zove se Tsunami. Ne znam više ni šta ide tamo, ide ovako tekila, pa džin, pa vodka, pa viski, pa rakija, pa deterđent, pa pivo. Mislim, sipaju pivo od ozgo i onda ko to ne popije, pivo se prelije i tako nastaje tsunami. Da. Ja sam bila odgovorna za nekoliko tsunamija. Za kaznu taj mora da prođe glavom kroz jedan gipsani zid. Ako to ne uspe, onda mora 5 tekila na eks da popije. Ja sam sva srećom prošla kroz taj gipsani zid iz prve. Da. Mislim, nisam ništa osjetila sinoć, ali zato jutros, ovo telefon, nemoj tako jako da zvoniš, čekaj, tu sam. Evo me. Molim. Ko je? Dača Tsunami. A da, sinoć smo se upoznali, da. Kaži, Dača. Koja opština? Kakav matičar, Dačo? Prsten? Imam, Dačo, prsten, da. I venčanicu? Šta ti si mi je kupio? Dačo, čekaj samo malo. Koji je danas dan, izvini? Da ti se javi malo kasnije, Dačo, važi? Ajde. Da, naravno da te volim, da. Volim te, Dačo. Super si bio sinoć, aha. Ajde, čujemo se kasnije. Zdravo. Jao, ljudi. Je li ima neki advokat u publici možda? Nema, ništa, idem ja da nađem advokata pod hitno, a vi hvatajte ovo. Hoćeš? Nećeš. Hoćeš ti? Ma ko te pita, ni mene niko nije pitao. Drži. Idem kod advokata, vi gledajte skečeve! Ja jedva čekam kad će da počne. A ti? Ćao, društvo! Jesmo spremni? Da! Idemo! Bila mama kukunka, bio tata taranta, Toronto, imali su maloga juju. Iskočio krokodil. Krokodil? Iz duboke reke Nil. Pazi, sa desne strane krokodil. I uhvatio maloga juju. Pazi! Šta vam, gospođe, ste normalni? Pa ima oštre zube. A htjela je maloga juju da pojede. Otkad te nisam videla! Pa kako si? Dobro, da ti? Mislim, vi. Pa evo, snalazimo se nekako. Jao, kako si sladak! Pa koliko ima? 2, 3, 4 meseca. Jao, sad su lence. Kaži mi, kako se zove? Ana Marko. Ana Marko. Što je to zanimljivo? A, jel dečak ili devojčica? Pa ne znamo još uvek. Kako to ne znate? Pa povez je previše čvrsta, a policu ne mogu da provalim. Damir kaže da ćemo do puberteta sigurno saznati. Pa dobro, ali videli ste kad mu menjate pelenu. Mislim, menjate mu pelenu, jel da? A svakoga dana. Na staru pelenu stavljam novu. Sva sreća danas imaš da kupiš pelene i za 2 do 3 godine. Svini, moramo da žurimo, imamo zakazanu fizikalnu terapiju. To je super. To je ono da mu se motorika razvije. Da, a ja imam sat vremena za kafu i cigare. Super. Dobro, drago mi je da sam te videla. Pa svrati, zašto ne svratiš večeras kod nas? Ja popijem 2-3 čaše vina pred dojenje i ono spava kao beba. Hoću. Ajde. Hoću. Zdravo. Vidimo se.
a tebe mama vodi na hamburger. Moj prvi put je bio fantastičan. Doneo mi je cveće, pa me vodio u restoran sa svećama, a onda je rekao da će se javiti. To je bilo prvi put da sam bila tako blizu. Super. Jesi probala jogu za to? Nisam nikada. Joga je super. Koncentracija, meditacija. Stvarno podigneš sistem na jedan viši nivo. Stvarno je dobro. Pa živeli. Ajde, da smo žive i zdrave. Baš nam je lepo. A zašto ne otvorimo ovaj suncobran da malo prodre sunca? Zbog svraka. Kojih svraka? Gde su svrake? Mislim, tu im je gnezdo, a ovo služi da nam se ne ukaki u kolač, kapiraš? Da, objasni mi. Kakve svrake? Upatila ti je čim uđeš u jedan. Objasni mi to za meditaciju, to mi nije jasno. To je super. Prvo, moraš da veruješ. Drugo, moraš da zauzmeš duboku vodu. Dobro. Onda očistiš misli. Kako misliš? Već se drugi put srećemo ovde. Treći put ti častiš. Nema problema. Ja sam Nemanja. Staro srpsko ime, 6 slova. Ja sam Milena. Milena. Srpsko žensko ime 6 slova. Odakle si, Milena? Iz starog dela Beograda, prvo slovo D. Sa Dorćola. Ja sam iz glavnog grada Vojvodine, prvo slovo N. Imam puno prijatelja iz Novog Sada. Ja, Milena, a što da čekamo taj treći put? Da te ja pozovem u ugostiteljski objekat za pružanje usluga hrane i pića. Prvo slovo R, poslednje N. Što da ne? Eto, posle toga bismo mogli do mene. Na čašu vina u moj privremeni smeštaj. Prvo slovo H, poslednje L. Po mom mišljenju ti zapravo misliš na odnos između dve osobe zasnovan na produžetku vrste. Prvo slovo S, zadnje slovo S. Šta ti, nije mi bilo na kraj pameti. Od toga nema ništa. Zašto? Pa zato što te u glavnom gradu Vojvodine čeka žena u zakonskoj zajednici, prvo slovo B, zadnje slovo K, a ti nosiš osnovno obeležje te zajednice, prvo slovo B, zadnje slovo A. Jeste provalili? Kad se uključi blender, zvuči kao da umire onaki vanzemaljac. Ludo, zar ne? Ja moram da idem sada na psihoterapiju. Neko je morao da pomogne. A co bi? Pa šta bi bilo da je on pojeo stvarno maloga juju? Pa ne znam. A već ga neko ščepao za nogu. Jel hoćeš da ja i ti idemo na sladoled, idemo u bioskop na 3D projekciju? Hoću kući da radim domaći. A jesi ti videla kako ima oštre zube krokodil? Svi su vidjeli. Da, i onda niko nije hteo da pomogne. To vidiš kakva su današnja deca. Bacila sam venčanicu, ne mogu više to da podnesem. Sve sam sredila. Mislim, ovo još uvek nije sređeno, ali to će valjda isto da prođe. Našla sam se sa advokatom i sa ovim mojim mužem. I sve smo lepo dogovorili i sporazumno smo se razišli. Mislim, bilo je malo problema oko podele imovine. Pa da, mislim, on je rekao da je njegov šejker, odnosno on je mislio da je Šanker bio njegov kum, a ja tvrdim da je Šanker moj kum. Ali dobro, ajde,
Ja sam dobila upaljač, otvarač za flaše i ovaj prsten, evo, od pivske konzerve. Da. Dobro sam prošla. Mislim, iz ovog braka ja sam stvarno izašla kao pobednik. Jesam, mislim, sada više niko za mene ne može da kaže da sam bedelica. Ja sam sada raspuštenica! I ostala sam u dobrim odnosima sa bivšim mužem, a koja žena može to baš tako se pohvali? A, pa da, jeste. Eto, posle smo otišli malo na piće, malo se popilo, slavili, pila sam neki koktel, zove se majmunski mozak. Odmah me boli glava i dalje je telefon, samo sekund da vidim ko je. A, moj advokat, Popović. Halo, dobar dan, gospodine Popoviću. Da, Vlado. Vlado, mogu samo malo kasnije da vas pozovem? Kako mislite da vam ne persiram? Kako mislite mužu se ne persira? Ko? Šta, Vlado, kažeš? Ja sam tebe zaprosila. Rekla sam da nisam videla nikada boljeg muškarca. Pa ja se stvarno ne sećam, bila sam pijana, Vlado. Mislim, nemoj da se ljutiš, ne... Ti ćeš mene da tužiš. Za pretrpljeni bol. Vlado, čekaj, stani. Prekinuo je. Jao. Pa koga sad da zovem, a? Ajde, ko se zove sad kad se udate pijana za malog, debelog, zdepastog, ćelavog advokata? Jao. U pomoć! Jao! U pomoć! Ovaj? Imaš. Ok, znači mogu ovaj ili ovaj? Da. U redu. Što volim da vidim da tako lepe i zgodne koleginice rade za našu firmu Keks. Ne, hvala. A uzmite. Možda se predomislite. Želim vam prijatan dan. Šta da radim sad sa ovim? Hoćeš keks? Neću, to je kalorijska bomba! Lana, hvataj! Neću. Fuj, keks! Jel možete, molim vas, da dođete? Pojavlja nam se keks u kancelariji. Hvala vam. Zvala sam dezinkeksiju i dekeksizaciju. Sad ću da dođu. Choco Keks, ne te pojavi. Dove zoveš ti? Choco Keks, baš kaloričan. Dove zoveš ti? Ja se keksa više ne plašim. Ja se keksa više ne plašim. Okej. Gde su pošaste? Tamo. Brzo učinite nešto. Ništa ne brinite, nikom se ništa neće dogoditi. Koliko ih je bilo? Ne znam. Nekoliko. Ih je nekoliko, tu ih je i 100. Da vidimo s čim imamo posla. Pljeskavi keks s punjenjem od pomoranđe i čokoladnim kremom. Najupornija vrsta.
ćete uspeti da ih istrebite? Gospođo, daćemo sve od sebe. Devojke, to bi bilo to. Kome dajemo račun? 25.000 dinara? Prilično su se razmnožili, gospođo. Verujte, nije nam bilo lako. Vi ste profesionalci. Svaka čast. Hvala vam. Hvala na usluzi. Uživajte. Bravo. Mnogo bravo. Da vas pita vaša Jaca, šta će nama te društvene mreže? Ja hoću da nađem prijatelja, pa ja samo izađem ispred zgrade. Ma u hodnik. Ako hoću da lajkujem, pa ja kažem komšinici da je odličan bio onaj rolat. A ako hoću da šerujem slike, pa ja ponesem album kod Olge moje, pa mogu da vidim i njene fotografije, pa i zajedno komentarišemo i to baš tamo kod nje uz kafic. Prošlo je godinu dana od kako te ostavio, ti još uvijek patiš za njim. Ma nije to, nego nikako ne mogu da nađem nekog drugog. Ja mislim da smo mi došli na pravo mesto. Ćao, devojke. Sigurno hoćete da pitate da igramo dublo. Da. Ako izgubi, plaća piće. Da. Okej, može. A onda ćete vi namerno da izgubite da bi platili piće i ispali šmeker. A onda će jedan od vas dvojice da mi traži telefon da me vodi na večeru. A na večeri će da se pravi da zna sve o vinima. A onda će me pitati da me isprati do zgrade. A ispred zgrade će me pitati da me isprati do stana, jer ulaz je mnogo opasniji od ulice. A ispred stana će me pitati da uđe unutra da popije još jedno piće. A ja ću pristati, jer ono vino staro 30 godina već počelo da deluje, a on i na to računao. A onda ću ja za manje od godinu dana da ostanem sama sa detetom u naručju. E pa neka hvala! Mrš! Ćao. Ćao. Šta ti meni ćao? U naučnom eksperimentu sa 500 muškaraca utvrđeno je da je muškarcima za orgazam u proseku potrebno 2,5 minuta, a ženama 18 minuta. Samo, bilo je baš bez veze što sam ja bila jedina žena u tom eksperimentu. Imaš srce moje 7 dinara? Nemam, draga, ništa sitno, stvarno. Ništa, Jaca ti ostaje dužna 3 dinara 33 pare. Nego da ti kažem, bila moja Maja krajem oktobra u Grčkoj. Smrzla se. Nema gužve, ali rano pada mrak, voda ladna, stalno duva neki vetar. Ma užas, propade im odmah. Zato ti ja kažem treba da ide u Egipat. Ma rekla sam joj ja, bilo je jeftinije, ali ona zapela, Grčka pa Grčka. Izvinite, mi čekamo. Evo, srce moje, sad će Jaca. Ja sam njoj rekla da idu u Bugarsku. Ne, Bog vidi, ali ne vredi. Ja sam čula da su tamo stalno neke kiše, znaš, nisam sigurna da je tamo toplo. Jel vi vidite koliki se ovde red napravio? Radi druga kasa, srce moje. Nego vidi ovo, te gužve, meni to uopšte ne smeta. Ja sam u julu bila u Crnoj Gori, nauživala se. Meni je važno da ja pobegnem od ove vrućine, znaš. Molim vas, ja stvarno više ne mogu da čekam. Evo, srce. Ajde, draga, vidimo se sutra. Evo, izvolite. Ajde, sledeći. Moj muž i ja se spremamo da idemo na Tajland. Tajland? Da. Pa kad idete, srce, koliko ostaje? Pa sad za vikend 10 dana. Jedva čekam. A bila moja Jelene komšinica, kaže malo 10 dana. Ste mogli da produžite srce? Kakav aranžman bi još mogu tako. Ali kakav je taj? Naučila sam da izađem na kraj sa stresom.
Otkrila sam da čovek uglavnom sam sebi stvara stresne situacije. Svako može da bira hoće li sebi da dozvoli stres ili neće. Ja se trudim da moje dobro raspoloženje i unutrašnji mir ništa ne može da pomuti. Za mene je stres jedna potpuno virtualna ili virtualna, ne mogu da se setim sad tačno kako se kaže. Iznervirala sam se. Ovako. Koliko je sati? 8:15. Kako si rekla se zove slatki frajer? Luka, zove se Luka. A gde si ga upoznala? Sa posla bez Koliko je sati? 8:16. Dobro, stižemo, a? Stižemo. Ne, imam neki osjećaj da sam nešto zaboravila. Mozak, draga, mozak u dnevnoj sobi. Mozak. Jao, karte! Dala si mi ih pre 20 minuta. Smiri se. Draga, ipak si nešto zaboravila. Uradila sam ja 1000 testova kod jednog poznatog lekara, ali nismo našli na šta sam alergična. Onda sam otišla kod ovog kod onog iscelitelja. I on je otkrio da sam ja u stvari alergična na samu sebe. To je baš bez veze. Mislim, ne mogu da pobegnem od sebe. Mogu možda malo da se nagnem napred. Evo ovako. Onda bolje nazad. Evo ovako. Ljubavi? Ja sam najsrećniji čovjek na svetu. Zašto? Zašto? Ja obožavam svaki delić tebe. Pogledaj kako si lepa. Ja mislim da imaš najlepše oči na svijetu. Ja još nikad nisam sreo tako pametnu i lepu ženu. Ja te obožavam. Ja te volim i ja te sanjam. Koji si ti egoista? Samo ja? Pa ja? Ja sam samo mislio... Eto, vidiš? Dobro, kako ja da znam? Drage moje, zapamtite dobro. Nikada nemojte sa sobom da nosite ličnu kartu ako planirate da se napijete. Mnogo su manje šanse da ćete završiti s nekim u braku. I nemojte da pijete pića koja nose naziv vremenskih neprilika i životinjskih mozgova. Verujte mi na reč. I onda ste mirne. Možda u stvari najbolje da ceo novčanik ostavite kod kuće, pogotovo ako ste tog dana primile platu. I nemojte previše provokativno da se obučete, da ne skrećete dodatno pažnju na sebe, da. I izbegavajte da pijete na rođendanima, slavama, sahranama, porođajima, proslavama. Zapravo, uzmite lepo flašu dobrog vina i napijte se same kod kuće. Ali onda vodite računa da se ne približavate prozoru. U stvari, najbolje bi bilo da ne pijete, mislim. Što je sigurno, sigurno, ja? Aha. Vidimo se sljedeće nedelje.